Маши Гила, Маши. Hello! Dobar dan, dobrodošli nazad u Fishing for Fun! Ćao svima, dobrodošli nazad u novi Fishing for Fun video. Albert, Denis i ja došli smo malo na Dunav iz Čamca da bacamo varalicu. Lepo vreme, 6 sati popodne, sunce sija. Ušli smo u neki rukavac i pokušat ćemo navatamo nešto. Jeste, ja se učim, čisto da znate, ja im dajem prednost, oni znaju kao, Albert, ja ne znam. Albert je početnik u varaličarenju, malo da ga uputimo i u ovo, a isto mu je ko bacanje spoda, samo je malo lakše. Tako da, ostanite uz nas pa se družimo. Priroda i kruha. Barim si ga zamarao. Sorry, da nisam još tu nago, otpliši me to. Pazi, iš mogli. Aj u Beogradu, nije? Amo u Beogradu. Tak, što pati. Yeah.
Da sam na deo. Pojď nám. Mira, prosím. Zag. Ne, zag. Mira, hop, hop, hop. Hop. Aha. Pa, da ti pa. Ej, tre znamo da se. Šule. Šule. Action. Akcija. Stop. Stop, Niki. Smuđarak. Evo se, školski ubo. E. E, puštaj. Ajmo kod kuće. Opasan mali. Uf, pojeli mi kumarci. Pa zna se ko peca jebi ga ako samo snima. Šta ti smiješ? Ovo sam uhvatio. Megettek a szonyok. Ja sam ovu dvojicu ostavio tamo na kod mačka, pošto sam ih tamo i pokupio. Ja vraćam džamac nazad. Nažalost, Bucko nije hteo danas. Na kraju Denis uvatio ovog smuđa jednog malog. I to je sve. Albert ni čvrk. Ja onog malog bucova je. Izjeli nas komarci, ubili su nas. Znači morali smo pobegnemo kako je on uvatio onog smuđa. Spakovali se i gas. Izjeli nas. Znači sve mi peče. Hvala što ste se družili s nama pa se vidimo sljedeći put. Bye!